Zdravo svima. U današnjem videu govorit ću o temi koja je trenutno najaktuelnija kod nas, a i u celom svetu. Nikad nisam snimala video ovakvog tipa i nikad nisam apelovala na ljude. I nadam se da će svako od vas shvatiti moju poruku onako kako stvarno želim da je prenesem na vas. Kao što znate, kod nas vlada koronavirus, tačnije COVID-19, kako mu je pravi naziv, da tako kažem. Ja sam neko ko u samom startu s celom tom situacijom sam mislila da to uopšte neće doći kod nas, nema šanse to da dođe kod nas. Zašto bi jedna korona došla u Srbiju, jel te? Međutim, korona je tu. Korona je prisutna. Zadnja informacija koju sam ja čula je da je valjda oko 149 ili 140 nešto ljudi zaražena koronavirusom i taj broj se iz sat u sat, dan u dan povećava. Nažalost, kao što svi znate, imamo već jednu osobu koja je preminula i ja se samo nadam da više takvih slučajeva neće biti. Kada je proglašeno vanredno stanje, ja sam bila van sebe. Bukvalno nisam znala kako, šta nadalje raditi. Kad se vratimo unazad malo i pogledamo, ja sam neko ko je rođen 93. godine i ko se prvi put sa vanrednim stanjem našao kada je bilo bombardovanje 99. godine, ali iskreno da budem, tada u to vreme šta sam ja znala? Ništa. Znala sam samo da se igram, da provodim vreme sa svojim društvom i celu tu vanrednu situaciju provela sam u selu sa mojim najbližima i bukvalno sam bila sklonjena iz grada, što je sasvim normalno. Gledajte da preživite. Zatim, drugo vanredno stanje za koje sam čula, ja nisam mogla prvo odmah da se setim šta je to bilo 2003. godine, međutim kada sam ukucala na internetu, vanredno stanje je proglašeno zbog ubistva našeg premijera, ako se ne varam, mislim da je premijer bio Zoran Đinđić, no nebitno, i isto tada nisam znala uopšte šta je to vanredno stanje, nisam bukvalno osetila. Međutim, sada kada je proglašeno vanredno stanje, prošle nedelje, znači pre nedelju dana, kažemo ga, ja sam bila van sebe. Bukvalno, shvatite da se nešto dešava pred vašim očima i to nešto što se dešava ne vidite, već samo vidite kako ljudi se iz dan u dan razboljevaju i to se širi nekom nenormalnom brzinom. To isto vanredno stanje proživljavam sa 26 godina, avgust 27. i bukvalno shvatate da ste odgovorni, da niste više dete i da donekle čak i sve zavisi od vas. Tako da znate svi za policijski čas koji je doneo naš predsjednik i ostali ljudi koji imaju veze sa politikom. Neću da se mešam u to jer me to iskreno da budem ne zanima. I znate da policijski čas traje trenutno od 8 uveče do 5 ujutru i da su te mere koje su donešene veoma, veoma za neke strašne, za neke ne. I pojedinci ne poštuju sve to, a ja sam neko ko smatra da se to treba i tekako poštovati, da trebamo poštovati sve ono što donesu čelnici ili kako god da ih već nazovemo, ljudi koji vode ovu državu, i smatram da uopšte nema zezanja. Moj apel na sve vas koji ćete vidjeti ovo i apel na prvenstveno samu sebe je da koristimo sva moguća zaštitna sredstva u smislu asepsola, alkohola za, čišćenje kvaki, svega i svačega. Isto što sam čula i što doktori preporučuju je to da svaku garderobu kada dođete kući obavezno skinete, bacite na pranje i same jakne odložite
na terasu čisto na neko određeno vreme da ne bi došlo do nekakvih neželjenih situacija. Nemojte izlaziti napolje kada traje policijski čas. Pazite na svoje zdravlje, na zdravlje vaših bližnjih i dajte da jednom budemo odgovorni, da budemo ljudi koji jednostavno vole i žele da žive i žele da nastave da žive. Manimo se kafića, sva sreća pa je to ovdje u Nišu zabranjeno na vreme, jer mislim da je suludo sedeti u kafiću, ispijati kafu, ceđenu narandžu, šta god, kada je stanje kod nas katastrofa. Ja sam neko ko se nada da će ovo brzo da se završi i uzdam se u to, uzdam se u naše lekare, u nas same takođe i ne bih želela da Srbija prođe kao što je prošla Italija. Ne želim nikom, pa ni nama, što bi se reklo. Tako da shvatite da cijela ova situacija uopšte nije naivna i da trebamo svi da se čuvamo, da se pazimo i ja sam neko ko je stvarno, kao što sam rekla, mislio da korona nikad neće doći kod nas. Međutim, korona je tu, prisutna je i dajte ljudi da se zaštitimo na najbolji mogući način. Bukvalno mi se znoje ruke i nervozna sam, zato i držim ovu flašicu u rukama, jer sam nervozna kad pričam o ovome. Ja sam neko ko uopšte nije pratio Dnevnik, međutim sada pratim svaku emisiju informativnog karaktera koja može da nas informiše o svemu što se dešava u našoj zemlji, tako da možemo mi da pričamo šta god hoćemo i da volimo nekog i da ne volimo, mislim na politiku, jer se ljudi trenutno po tome donekle vode. Mene to uopšte ne zanima, ja bih samo voljela da što manje bude zaraženih ljudi od koronavirusa. Tako da, ljudi moji, čuvajte se, čuvajte svoje najbliže, koristite maske, sredstva za dezinfekciju ruku i svega se držite onog što nam savjetuju lekari i svi ostali pored njih. I za sam kraj videa reći ću samo jedno. Hvala svim lekarima, svim prodavačicama i prodavačima koji i dan danas rade, bez obzira što je vanredno stanje. I hvala svim ljudima koji se bore i čuvaju svoje živote. Tako da ne bih puno dužila i nadam se da će sve ovo da se završi kako treba. Nisam neko ko će sada patetiše ovdje da, ne znam, pušta tužnu muziku niti bilo čega. Ovaj video nije takvog tipa, već samo apel da se svi nekako držimo zajedno i da čuvamo prvenstveno svoje zdravlje, pa i zdravlje drugih. Jer nema nam druge pomoći. Štitimo sebe i ostale pored nas do kojih nam je stalo, a i šire. Tako da, šta da vam kažem, dok traje policijski čas, svakako sam ušla u tu neku rutinu snimanja i mislim da će biti više videa, zato što svakako šta raditi od 8 do 5 nego se posvetiti sebi prvenstveno, a i tokom celog dana, pošto je preporučljivo da se sedi kući. Tako da budite sigurni, ostanite kod kuće. Ljubim vas puno, pa se vidimo u sljedećem videu.